Ministar financija najavljuje povećanje minimalne cene rada koja je sada oko 35.000 dinara. Ono što je nama namjera je da idemo na dvocifreno povećanje minimalne zarade, dakle pod uslovom kažem da se poslodavci i sindikati ne dogovore, da to bude zarada koja će doseći nivo od 40.000 dinara. Sve to od 1. januara naredne godine, što je, smatraju i sindikata, kasno za povećanje. Stav sindikata je da minimalac mora da se poveća odmah od 1. septembra, da se podigne na 40.000 dinara sada, jer inflacija je već uzela maha i do 1. januara ona će biti i ona dvocifrena. Znači, kada krene minimalac od 1. januara, on će biti obezvređen. Savez samostalnih sindikata Srbije nije zadovoljan ovakvim stavom vlade i angažovao je stručnjake koji su izračunali da potrošačka korpa je toliko narasla da je potreban trenutno zarada od 51.300 dinara da bi tročlana porodica koliko toliko živela prihvatljivo, ne normalno, nego prihvatljivo. Dodaje, potrošačka korpa je u martu bila oko 40.000 dinara, a sada je, kaže, još veća posle poskupljenja namirnica. Podseća na prošlogodišnji predlog Pirotskog socijalno-ekonomskog saveta da se o minimalcu pregovara dva puta godišnje dok traje pandemija, a sada i kriza zbog rata u Ukrajini. Pregovori sindikata i poslodavaca počinju 15. avgusta. 15. avgust nije daleko, ali još uvijek ima vremena. Znači, sačekat ćemo da centrala, odnosno veće Saveza sindikata Srbije, sigurno ćemo mi održati veće pre toga i doneće se jedan stav, zauzeće se stav i predlog sa kojim će sindikat izaći u pregovore sa poslodavcima. Mijalković navodi da su se do sada sindikati i poslodavci dogovorili samo jednom, te se uvek u ove odluke uključivala vlada. Povećanje minimalne zarade vuče i gura sve prosečne plate gore u Srbiji, što je dobro. Ali takođe otvara veliku rupu kod poslodavaca i mi ćemo izaći sa predlogom da taj iznos kojem bi poslodavci povećali minimalne zarade radnicima opet pokrije država. Kroz povećanje neoporezivog dela dohotka, kroz smanjenje nekih doprinosa, o tome ćemo još razgovarati sa njima. Država će se, ukoliko ne bude dogovora sindikata i poslodavaca, u pregovore o minimalcu ove godine uključiti 1. septembra.